Ne čujem. Sango sup tome. Sango. Ovo šta je sango? Sango sup. Od čega? Ozdobu. Od ozdobu? A gore je li... Ma, nema ništa. Je li ga gore iščakalo? Ma jest. Šta ga iščakalo? Zuna. Ko? Zuna. Žuna? Oće žuna, ono, džav. Zvetla mi ne tamo jebe. Neće ga da se Pa kakav je čuko taj bola? Ma šta kupan Boga tebi? Koliki je? Ma kup. Ti mislio Jedan ti za Boga. Je se prepuo. Ma šta prepas ja? A jebem ti, sunce. Ti mislio vuka. Zaklače. Ma kak je rep, jadan ti po. Repo veliki. Ma ba. Svako lepo. A kolika mu je glava? A ma šta kup? Jel mu kod tebe glava? Ma šta kupam, onak modelka čuko. Gledaj kak ja, uši. Čega je do nju? Evo sad ti osi. Jel daleko? Ma doli u oča. Jel ima li koliko ići? Ma nije tako jebem sunce, koli neka pođe ti. A je li sveza? Ma je, jeo mu sunce. Ti misli vuk, jel? Ma si vuk. Se prepu. Ma jesam hunde, točno hunde, svežo, jadan ti bo. Hoćemo li ga upustiti? Češ puska. Ima ja pištu. Ma ne mene ubite. Ne može pištolje. A, Može pištolje. gdje bude, daj vidim. Moja puška u nas, auto. Može je donesti. Tu. Jesu, ovdje. Nanstaj. Hoće li je do nje? Nanstaj. Sad ću ja do nje. Nanstaj, ovdje nisam, sa tebi. Sad ću ja do nje. Teo, sad ću. Ajde.